Poštovani gledalci, dobroveče, ovo je emisija Termin Televizije Jagodina. Naš večerašnji gost je gospodin Života Starčević, predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije u Jagodini i član izvršnog odbora Demokratske stranke Srbije. Gospodine Starčeviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, ova 2011. godina polako se sasvim približila kraju i nekako se u Srbiji iščekivalo da će taj decembar 2011. biti istorijski, naročito 9. decembar. Međutim, od toga ništa nije bilo. Pa, bio je istorijski 9. decembar i negde, možemo reći, istorijski poraz aktuelne politike aktuelne vlasti, gde Evropska unija nema alternativu. Prosto više puta smo i u ovoj emisiji, inače Demokratska stranka tu ima jasne stavove, da politika koja je usmerena samo u jednom pravcu i koja bezuslovno, bezalternativno ide u određenom smeru, nije dobra politika, iz prostog razloga što se pokazalo da je to politika koja je vrlo podložna ucenama, koja je podložna različitim prevarama od strane partnera, kojima se teži, jer kad vi kažete ja hoću po svaku cenu negde, onda taj neko gde vi stremite može da vas ucenjuje. I to se pokazalo kroz prethodne 4 godine aktualne vlasti. Vi znate da smo mi menjali naše rezolucije, pa smo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija odustajali od naših rezolucija, da smo usvajali evropske rezolucije, da smo na razne ucene zemalja Evropske unije i Amerike pristajali, popustili i doveli Euleks na Kosovo. Jednostavno, sve su to bili neki naši ustupci zarad odlaska u Evropsku uniju, odnosno zarad dobijanja te, kako u Evropskoj uniji sami kažu, krune od papira, to je kandidatura. Mi znamo da kandidatura sama po sebi ne znači ništa i da jednostavno građani Srbije nedobijanjem kandidature statusa kandidata za Evropsku uniju, građani Srbije ništa ne gube. Jednostavno, jedini koji su izgubili to su aktuelni političari iz aktuelne vlasti, iz prostog razloga što je to definitivni krah politike i Evropa i Kosovo, da su to dva razdvojena koloseka, da su to dva koloseka koji se ne dodiruju, ne utiču jedan na drugo, vidimo sve vreme da je to pogrešan zaključak. Na kraju krajeva, mnogi signali su slati i iz Evropske unije i iz Amerike da u stvari ta dva procesa su tesno vezana. Na kraju krajeva, gde ćete bolji signal od samog priznavanja takozvanog nezavisnog Kosova od strane 23 članice Evropske unije. I mi u tom trenutku, u trenutku masovnog priznanja nezavisnosti dela naše teritorije, potpisujemo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom. U ostalom, to je bio razlog zašto je i tadašnji premijer Vojislav Koštunica vratio mandat narodu, zašto su 2008. godine raspisani izbori, jer jednostavno to je bila crvena linija preko koje Demokratska stranka Srbije nije mogla da pređe. I jednostavno, aktuelna vlast, odnosno partije na vlasti su tada krenule u izbornu kampanju, smislile su jednu mnogo lepu priču za narod, prevarili su narod, prevarili su i obećanjima, prevarili su i time ko će s kim nakon izbora u koaliciju, i prevarom su došli na vlast. Napravili su jednu politiku, projekciju jedne politike za svoj mandat i evo, rekli ste dobro, kraj je godine, decembar, vreme da se svode računi, svaki čovek se zapita šta je uradio u prethodnoj godini. Sada je nekako se to poklopilo i sa približavanjem kraja mandata aktuelne vlade i aktuelne vlasti, tako da je vreme da se svode računi i šta su rezultati politike aktuelne vlasti. I jednostavno, mi iz Demokratske stranke Srbije možemo da jasno i transparentno kažemo šta su bili rezultati naše vlasti do 2008. godine, ali naravno zadržavamo i pravo da kažemo šta su rezultati aktuelne vlasti. Ja bih evo na početku rekao šta su rezultati naše vlasti bile. Samo da podsjetim građane Jagodine da je za vreme vladavine Vojislava Koštunice svake godine rast bruto domaćeg proizvoda iznosio 6%. Da kažem da je tih godina
nivo investicija bio između 4 i 6 milijardi godišnje. Da kažem da su tada za 100 evra plate naših građana bile veće nego što su danas. Ja bih tada da kažem da je u dve godine mandata vlade Vojislava Koštunice u budžetu Republike Srbije bio suficit. Znači imali smo viška sredstava jer smo vodili štedljivu, odgovornu domaćinsku politiku. Mi smo tada sve obaveze i aranžman sa MMF-om završili. Znači isplatili obaveze MMF-u i zahvalili im se na saradnji. Institucije su funkcionisale. Sve važnije odluke su donošene na Skupštini. Nije bilo važnije odluke političke, ekonomske, a da vlada Srbije ta pitanja nije iznela na Skupštini. I mogli smo, i svi su mogli da učestvuju i tražio se i težilo se maksimalnom konsenzusu. Na kraju krajeva, zar treba pomenuti da su sve rezolucije o Kosovu usvojene potpunim konsenzusom u Skupštini? Zar treba reći da je predlog Ustava Republike Srbije, koji vidimo da nam je jedina zaštita danas od napada sa strane i iznutra, usvojen takođe potpunim konsenzusom svih političkih stranaka. Znači, funkcionisale su institucije. Znalo se šta radi Skupština, znalo se šta radi vlada, znalo se šta radi predsednik Republike, svako u okviru svojih nadležnosti. Za vreme naše vladavine postojalo je elementarno državno dostojanstvo. Znači, bilo je i tada i pritisaka i ucena. Ako današnja vlast često kaže, pa okolnosti kada smo mi bili na vlasti su bile bolje. Pa nisu bile bolje. Ja bih samo trebao da podsjetim građane da svega dve nedelje nakon formiranja vlade Republike Srbije koje je vodio Vojislav Koštunica, znači samo dve nedelje nakon toga izbili su nemiri na Kosovu kada se pokušalo sa pogromom Srba i sa istrebljavanjem srpskog stanovništva sa područja Kosova i Metohije. Da ćete veći problem, imali smo problem u Bujanovcu i Preševu, imali smo pritiske sa strane, da vam samo kažem, istog dana, znači 10. juna, kada je Vojislav Koštunica u Sankt Petersburgu pričao sa predsednikom Putinom o stopiranju rezolucije loše po Srbiju, istog dana je George Bush bio u poseti Tirani, čuvenoj poseti poznatoj po tome što mu je nestao sat tom prilikom, i tada je on izjavio da će Kosovo biti nezavisno. Znači, mi smo imali iste te pritiske, ali tim pritiscima se odolevalo. Jednostavno, insistirali smo da pitanje Kosova i Metohije, naše egzistencijalno, teritorijalno, državno pitanje, na kraju krajeva pokazalo se i ekonomsko, jer ako nemate i integritet i suverenitet, nemate ni ekonomiju. To se jednostavno videlo u prethodne 4 godine. Mi smo sve to držali u jedinoj instituciji gde je i mesto razgovarati o tome i gde imamo svoje prijatelje, a to je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Jer tu imamo Rusiju, Kinu, Indiju i mnoge druge države koji dan danas nisu priznale Kosovo, niti im pada na pamet da priznaju Kosovo. Imamo za svoje prijatelje koji gledaju da u ovom krajnje nepravednom svetskom poretku danas očuvaju i minimum nekih etičkih i svakih drugih principa, i to je jedino mesto gde smo mi mogli da zaštitimo svoje interese. Mi smo, nažalost, pitanje Kosova i Metohije izmestili iz Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na razgovore i pregovore u kojima posreduje Evropska unija. To je samom činjenicom da je najveći deo zemalja Evropske unije priznao Kosovo i Metohiju, samim tim, a oni vode te pregovore, ti pregovori ne mogu da budu ravnopravni i ne mogu da budu sa ravnopravnih pozicija. I jednostavno, to je neka strateška greška koja se desila u prethodnom periodu. Ali kažem, mi smo i tada imali lošu situaciju. Nije bila, često kažu, tada nije postojala svetska kriza. Pa svetska ekonomska kriza nije nastala u jednom danu. Ništa ne nastaje u jednom danu, a pogotovo ne ekonomski problemi. I ranije su svetski stručnjaci upozoravali da nam predstoji svetska ekonomska kriza. Doduše, upozoravali su i pojedini domaći stručnjaci, ali su upozoravali na način da je to naša razvojna šansa, što se pokazalo kao krajnje pogrešna i pogubna procena. Jednostavno, nisu se mnogo razlikovali uslovi, ali se vodila odgovornija politika koja je gledala pre svega interese Srbije, a ne interese Evropske unije ili bilo koje druge države. Gledali smo da svoje interese, odnosno interese države Srbije, uklopimo
i poklopimo sa interesima velikih centara moći svetskih i da jednostavno u tim nekim odnosima snaga i interesa plivamo na najbolji mogući način po naše državne interese. Naravno, 2008. godine prevarama stvorena je vlast koja i dan danas vodi državu Srbiju. Proklamovana je nova politika da Evropska unija nema alternativu. Obećano je 200.000 novih radnih mesta. Obećane su velike investicije, Fiat i tako dalje. Obećano je 1.000 evra akcija svakom stanovniku države Srbije. Mnoga lepa obećanja su data. Građani Srbije su, računajući da imaju posla sa ozbiljnim ljudima, jednostavno poverovali tim obećanjima i glasali su za koaliciju koja je sada na vlasti. Šta su rezultati te aktuelne politike i rezultati rada današnje vlade i današnje vlasti? Mi umesto 6% rasta bruto domaćeg proizvoda godišnje, mi imamo negativan taj trend. Vidite da i sam MMF, koji nam je u ovoj vlasti je pre svega vrlo važan partner, stalno smanjuje projekcije za sledeću godinu. Bilo je 2, pa sada 0, na kraju će biti ponovo kao i ove godine, kao i prethodnih godina, negativan taj rast. Vidimo da od investicija nema ništa, da su to sve minimalne investicije i to su investicije koje se uglavnom svode na učešće državnog i privatnog sektora. Naime, kada vi imate podsticaj na sredstva države, Vlade Republike Srbije, gde polovinu investicija vi dajete, a polovinu investitor, tako što ćete po svakom zaposlenom dati 10.000 evra, to jeste dobro za zaposlene, ali nije dobro za državu, jer država umesto da investira taj novac i otvara i državne fabrike, jer državna svojina nije nešto što je nenormalno i nije nešto što ne postoji u svetu i postoje takva iskustva, mi prosto pomažemo stranim ulagačima da otvaraju nova radna mesta. Postavlja se pitanje zašto samo stranim, zašto ne dajemo podsticajna sredstva domaćim privrednicima da oni otvaraju i da nova radna mesta i da na taj način razvijamo naš domaći sektor i domaću privredu, da ona bude konkurentnija sa inostranom. Uostalom, mi smo našu domaću privredu stavili u krajnje nepovoljan položaj potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, gde smo jednostavno ukinuli te neke carinske obaveze prema onima koji uvoze u našu zemlju i time smo stavili u krajnje neravnopravan položaj naše domaće proizvođače. I prosto, i to je jedna od jako loših mera. Drugo, ova vlada je uništila gotovo sve institucije. Vi vidite danas da ministar inostranih poslova je u stvari jedan državni činovnik pod upravom predsednika države, a da pravi ministar inostranih poslova u stvari vodi Teniski savez Srbije. Vidite da se ni jedno bitno pitanje koje je od ključne važnosti za Republiku Srbiju ne ide na Skupštinu, da se mnoge odluke vlade Republike Srbije kriju od Skupštine, a mi znamo da Ustav i prosto naše državno uređenje podrazumeva da je Skupština najviši organ koji donosi najvažnije odluke vezane za pitanja naše države. Jednostavno, vidimo da ova politika je dovela do drastičnog pada životnog standarda, da mi svi imamo u proseku po 100 evra manju platu, da nam je privreda sve lošija, da nam je potrošačka korpa sve manja i manja, da je zaduženost po građanu 21.000 evra. Da je zaduženost sve veća i veća od situacije gde smo mi se zahvalili na saradnji monetarnom fondu. Mi smo ulazili u zelenaške, ja bih mogao slobodno da kažem, aranžmane sa tom institucijom, koja je malo toga dobrog donela brojnim državama sa kojima ima aranžman. Mi imamo situaciju da je Argentina ekonomski počela se razvija u onom trenutku kada je prekinula aranžman sa MMF-om. Znači, postoji još brojni primeri takvi. Mi u svakom slučaju insistiramo na aranžmanima sa MMF-om
uzimamo, zalažemo državne obveznice koje su eto tako poetski, da, koje su poetski nazvali evro obveznice. Znači ono što su naši dedovi vekovima stvarali, što je državna imovina, mi smo to dali, prodali po kamatama od 7,5% godišnje, a da pritom svojevremeno obećana sredstva i kredit Ruske federacije, koji je pri svojoj poseti, prilikom svoje posete predsednik Putin obećao državi, mi nismo povukli ni jedan jedini dinar. Znate zašto? Navodno, zvanično, jer nije bilo projekata. A bilo je projekata za ove druge kredite. Tu je jednostavno politički došlo do odluke da se ne koriste i ne povlače ta sredstva koja su bila sa minimalnom kamatom od 1% i gde je postojao dugi grace period i tako dalje, jer jednostavno težilo se da se što više ekonomski naša zemlja veže za zemlje Zapadne Evrope i Amerike, odnosno za MMF, u kome trenutno najveću snagu u odlučivanju imaju upravo Sjedinjene Američke Države i Evropska unija. U tom smislu nije odgovaralo politici da se mi ekonomski nešto više vežemo za Rusku federaciju. Sve su to, da tako kažem, posledice politike aktuelne vlasti, da Evropska unija nema alternativu, da su naši, da su i Evropa i Kosovo podjednako važni ciljevi. Nama su spočitavali da mi samo pričamo o Kosovu, da se ne bavimo puno životom pojedinaca, ali sada, posle 4 godine, mi zaista možemo svakog građanina Srbije da pogledamo u oči i prosto svakom građaninu Srbije možemo argumentovano da dokažemo da je, dok smo mi bili na vlasti, vođeno i tekako računa o svakom pojedincu, i ne samo to, vođeno je računa o državi u celini. I jednostavno se pokazuje da nema, državotvorna politika i ekonomija idu zajedno. Čim nemate državotvornu politiku, nemate ni stabilnu ekonomiju. Čim nemate stabilne institucije, nemate ni stabilnu ekonomiju. Sve je to i te kako povezano, ne samo kod nas u Srbiji, nego svuda u svetu. Gospodine Starčeviću, kako je, znamo svi kakva je situacija u Eurozoni, u samoj Evropskoj uniji, postoje veliki problemi ekonomski i ta dužnička kriza, da tako kažemo, koliko je to uticalo na odluku Saveta ministara da Srbija ne dobije kandidaturu? Da li je to bačeno u zasenak, pošto su oni imali, da tako kažemo, svoje velike probleme u sobstvenom dvorištu? Mi smo pitanje Evropske unije stavili na pijedestal naše politike. Pitanje Srbije u Evropskoj uniji je jedno od poslednjih pitanja kojima se oni u ovom trenutku bave. Evropska unija ima sopstvene probleme. Evropska unija je na prekretnici. Ili će se transformisati, ili će se raspasti. Evropska unija, kako sada vidimo, imaće neka 3 nivoa članstva i članica. Biće to prvorangirane članice, to će biti Nemačka, Francuska, Britanija, eventualno Velika Britanija, mada posle poslednjeg saveta ministra pitanje da li će Evropska unija uopšte, Velika Britanija uopšte ostati u Evropskoj uniji. Zatim imat ćete članice drugog reda, kao što su manje, ali ekonomski stabilne države, kao što su Holandija, Belgija i druge zemlje. Imat ćete zemlje trećeg reda, to su skoro primljene države kao što su Rumunija, Bugarska, Hrvatska i tako dalje i tako dalje. Vi i danas u presu imate članak u kome dva američka ekonomska analitičara predviđaju propast eurozone. Ja nisam sklon i nisam ni dovoljno stručan da predviđam takve stvari, ali prosto sam siguran da će Nemačka sve svoje kapacitete uložiti da taj projekat opstane, jer je jako puno uložilo taj projekat. To je projekat Nemačke državne politike, gde se ostvaruje prvo ekonomska, a samim tim i politička hegemonija te države nad većim delom Evrope, i to je legitimni interes Nemačke. Da li je legitimni interes Srbije da učestvuje u tom projektu i da bude deo tog projekta, to je sada druga priča. Prosto ja mislim, a to je i stav Demokratske stranke Srbije, da mi trebamo konačno ovih dana, danas, koliko danas, u stvari smo trebali još odavno, da kažemo Evropskoj uniji da nama nije prvenstveni cilj ulazak u Evropsku uniju, da je nama cilj da ekonomski sarađujemo sa Evropskom unijom na ravnopravnim osnovama. U ostalom, to su mnoge od tih država su države sa kojima imamo najveću bilateralnu ekonomsku saradnju, i to su naši najveći uvozno-izvozni partneri. Mi treba da sarađujemo sa njima,
ali jednostavno treba da se odreknemo tog cilja, tog prioriteta nad prioritetima, a to je ulazak u Evropsku uniju. Mislim da u ovom trenutku Srbiji nije interes i nema, ne vidim ni jedan razlog da Srbija sve svoje kapacitete državne, ekonomske usmeri ka Evropskoj uniji, koja i sama ima problema. I ne samo Evropska unija, vidite i Amerika, prosto ta kriza javnog duga koja je zahvatila države Evropske unije, najviše izražena u Evropskoj uniji, jeste specifična za taj region. Kriza javnog duga nije pogodila Rusku federaciju, kriza javnog duga nije pogodila Kinu, Indiju, te zemlje BRIKA, kako ih nazivaju ekonomisti. Te zemlje imaju rast bruto domaćeg proizvoda, te zemlje nemaju velike dugove, nemaju deficite u budžetu koji su neizdrživi za njihove ekonomije. Naprotiv, vidite da je sada oni nude sredstva da ulože sredstva u Međunarodni monetarni fond i druge svetske ekonomske institucije kako bi pomogle da ove države izađu iz krize. Naravno, uslov je kada vi uložite sredstva u skladu sa odnosom sredstava koje ste uložili, imate i moć odlučivanja. To je ono što trenutno najviše smeta Sjedinjenim Američkim Državama i Evropskoj uniji i vidimo da izbegavaju takvu situaciju, ali s obzirom na snagu krize javnog duga, naročito u Grčkoj, Portugalu, Italiji, ali vidimo da se priča i o Francuskoj. Jednostavno, mislim da će biti neminovnost da se i ove zemlje uključe u rešavanje tog dela krize. Nekako mnogo se o tome posle 9. decembra pričalo da Srbija treba da, tako kažemo, aktivno učestvuje u tim dijalozima sa Prištinom, međutim nekako taj razgovor sa Prištinom uglavnom donosi neke rešenja koje su na štetu Srbije. Pa to je jasno od prvog dana pregovora. Od prvog dana pregovora jednostavno pozicije posrednika i pozicije kosovske strane, da tako kažem po znaku navoda, u pregovorima nisu iste kao i naše pozicije. Oni polaze sa pozicija da je Kosovo nezavisno, ali ne samo kosovski pregovarač, već i posrednik iz Evropske unije. I mi smo tu u krajnje neravnopravnom položaju. Malo što sam rekao, mi nismo nikako smeli da dozvolimo da se ti pregovori da. Mi moramo da rešavamo problem. Demokratska stranka Srbije nije stranka koja želi te pregovore da stavi pod led, kako danas kaže predsednik Srbije, već želi da rešava to, ali na mestu gde ćemo imati ravnopravan položaj. To je jedino Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija i to sigurno nije Evropska unija i evropski posrednik. Drugo, mi imamo i drugi problem, što mi ne znamo šta se pregovara, zato što rezultati tih pregovora i plan Srbije u tim pregovorima, plan sa kojim nastupa Borko Stefanović, mi ne znamo, ne znaju ga poslanici u Narodnoj skupštini. I to je osnovni problem. Na insistiranje Demokratske stranke Srbije da se pitanje pregovora o Kosovu i Metohiji stavi na skupštinsko zasedanje, naišli smo na ćutanje ili na obećavanja bit će sledeće nedelje i naravno nije ga ni bilo. Vi vidite da mi danas ne možemo jedan odbor za Kosovu i Metohiju da održimo, a kamoli da bude rasprava na skupštini. Prosto te stvari se kriju od javnosti, što nije dobro. Mogao bih možda da imam razumevanja, jer neka pitanja ne smeju da budu javna, ali ne smeju se kriti od Skupštine. Zato su poslanici Demokratske stranke Srbije i izašli iz skupštinskih klupa i zato iz protesta, zato što se ključna državna pitanja i odluke donose van Skupštine. I o njima se uopšte na Skupštine ne raspravlja. Ja ću još jednom da vas podsjetim da dok smo mi bili većinski partner u vlasti i dok smo mi bili ti koji su donosili neke ključne odluke, jednostavno smo sve te ključne odluke donosili konsenzusom u Skupštini. I tada je postojala opozicija, kao i danas. Ali današnja vlast nikada nije pozvala opoziciju na razgovore, ozbiljne, temeljne razgovore o tome šta je najbolje za državu Srbiju. To se jednostavno nije desilo. Da li je poseta nemačke kancelarke od pre nekoliko dana vojnicima Bundeswehra na Kosovu pritisak na Srbiju ili pritisak na Tačija na Kosovu?
Pa videli smo iz izjave same kancelarke koja je, koja nije postavila uslove kosovskim, po znakom navoda, vlastima i institucijama, već je postavila uslove Srbiji. I to vrlo jasne uslove. Jasni uslovi, normalizacija. Pa da li je to malo licimeran stav Evropske unije i Nemačke svakako? Pa to je stav koji je u skladu sa njihovim interesima. Problem nije u tome. Njihovi interesi su bili prepoznati i ranije. I nisu se oni menjali. Ne u zadnjih nekoliko godina. Nisu se menjali u zadnjih 50 godina. Njihov interes ali na Balkanu je jasan. Ali zašto je taj interes toliko bitan kao Kosovo, koje je svakako manji partner nego Srbija za Evropsku uniju? Bitno je strateški, jer tu se nalazi američka vojna baza, jer se tu prepletaju interesi istoka i zapada. Znači, promenili su se tehnike, promenili su se metodi, ali politika pojedinih država, velikih, svetskih i evropskih, se nije promenila nikada. I prosto nije problem u tome. Mi smo svesni te politike. Ja sam i na početku rekao, to je, Evropska unija je projekat do koga je Nemačkoj veoma stalo zbog njene hegemonije, dominacije i tako dalje, ali je problem u tome što mi naše interese podređujemo interesima Nemačke, ili ajde da ne budem baš toliko konkretan, interesima Evropske unije. Ne treba, mi trebamo našu politiku da podredimo našim interesima. Verovatno zbog svoje veličine, snage i tako, morat ćemo da prilagođavamo naše interese. Ali to prilagođavanje je bitna razlika od toga da u stvari gledamo pre svega interese Evropske unije. To je bitna razlika. Po Demokratskoj stranci Srbije rešenje za Srbe na Kosovu? Rešenje za Kosovo i Metohiju, ne samo za Srbe na Kosovu, jer su i ostali građani Kosova građani Srbije. Rešenje je tražiti problem, ali tražiti problem na mestu, jedino mestu koje je jasno da se taj problem rešava, a to je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Jedino bi tu bili razgovori ravnopravni i pravedni, i mi moramo jednostavno odustati od ovakvih pregovora kakvi se vode i pokrenuti jednu veliku međunarodnu inicijativu uz pomoć partnera koji se slažu u tom delu sa našom politikom i koji nisu priznali Kosovo, jednu veliku međunarodnu inicijativu da se ti pregovori vrate tamo gde im je i mesto, znači u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Tražiti model koji će uvažiti interese i prava svih, prosto mi ne možemo zanemariti ni interese Albanaca, ne možemo zanemariti ni interese Srba, jednostavno naći jedno rešenje koje će u kome niko neće dobiti sve, ali niko neće ni izgubiti sve. Prosto ovakvom politikom bojim se da će Srbi na Kosovu izgubiti sve i da ćemo imati i kolone izbeglica i ono već sve što smo videli ovakvom politikom i ovakvim vođenjem politike. U ostalom, vi vidite koliko naša politika nije konzistentna, odnosno politika ove vlasti nije konzistentna, samom činjenicom da ste u jednom trenutku imali Borka Stefanovića i ministra Bogdanovića na barikadama, gde su svojim samim prisustvom ohrabrili Srbe i rekli im samo vi izdržite, dali su im podršku, da bi im onda u jednom trenutku potpuno okrenuli leđa. To je jedna prosto nedopustiva politika. Ne možete vi svom narodu okrenuti leđa ni u jednom trenutku. Prosto